Lazar je legenda, ali on više nije tu. Nekad smo se takmičili ko ima veću jahtu, a sad ko ima uticajnijeg debelca. Šefe, Brexit, Trump, Francuska. Zašto bi to nas obišlo? Šta si rekao Atamanu? Da nećemo tolerisati Wagner, naročito ne tokom izbora. Vi znate čime se ja bavim? Da li znate da je meni svaki dan glava u torbi? Jel kriješ ti nešto od mene? A? Dokle više? Na kome radiš, majku tu? Morate da kažete ono čega se bojite, Lazar.